Ne može više da se kontrola iša je. Car želi da Lilu za sebe, progovorio o ljubavnom trouglu koji trese zadrugu tokom specijalne emisije. Jedan od sagovornika Darka Tanasijevića bio je Filip Car. On je pričao o svom odnosu sa udatom Dalilom Dragojević. Kako si Filipe? Pitao je Darko. Poprilično sam nervozan, često menjam raspoloženje. Malo mi je i dosadno, fali mi te neke aktivnosti, da se izduvam, a ovako stalno razmišljam, gde sam i šta sam, odgovorio je car. Koliko se tvoj odnos sa Dalilom promenio ili postao jači od našeg poslednjeg viđenja? Pitao je Darko. Postao je jači i intenzivniji, koliko je to dobro ne znam. Ne mogu se puno kontrolisati, zbližavamo se, a to nije dobro zbog cele situacije. Treba da ostane neka granica, ovo je možda previše. Ne može ni ona da se kontroliše, baš smo dosta bliži. Neugodno mi je kada vidim Dejana i sve one situacije. Takođe mi smeta i taj odnos sa njim, iako nemam prava na to. Imam i osjećaj krivice koji me muči, upijam tu lošu energiju kada ga vidim i kada se desi da lomi da baca. Tada ne znam da li da spustim glavu, da li da se smejem, da li da ćutim ili nešto treće, stvarno ne znam šta da radim. U nekim trenucima, razumem i njega i nju, a i sebe, u drugom trenutku mi niko od nas nije jasan i nije mi jasno zašto se ovo sve dešava, govorio je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.